Dobro veče i dobrodošli u novo izdanje IDJ Hota. Ove nedelje u studiju imat ćete priliku da vidite Henija, a u prilozima Đinu Đinović, Milicu Todorović i Fox. Reper Fox je nedavno izbacio svoju novu pesmu i mi smo razgovarali sa njim o tome, ali čini nam se da je na kraju priloga potkačio i Vojaža, a da li je to zaista uradio, ostanite do kraja priloga. News. Fox je nedavno izbacio duetsku pesmu Ulice, a ispred naših kamera otkrio je i kako je zadovoljan reakcijama publike. U okviru ove saradnje sam rešio malo da se vratim tim takozvanim korenima i tom izvornom zvuku, pravom repu, boom bepu. I komentari su me mnogo obradovali, pravo ti kažem, puno sam srećan. Naravno, znao sam ja u startu da ta pesma ne može da ima onako velike milionske preglede, jer je to ono, kako bih rekao, na neki način i trenutno underground zvuk ovde u Srbiji i u svetu, ali sam presrećen zbog izuzetno dobrih komentara, jer je stara publika prepoznala rime, matricu, kvalitet te pesme i, kako bih rekao, evo, baš su me pohvalili i mene i Gira, tako da sam izuzetno zadovoljan. Draži su mi ti komentari nego sad, ne znam, milion pregleda u danu, a da me sipljuju. On je najavljivao album koji bi uskoro trebalo da ugleda svetlost dana, pa nas je zanimalo i šta se dešava sa tim projektom. Sve što sam najavio će se desiti i naprosto šetam se ko žanrove, radim ono što mi se radi u datom momentu, tako da radio sam i drila i trepa, evo sad boom bap, pravi rap za stare fanove, da im se malo odužimo i za našu dušu takođe. Ali također bit će tu i komercijalnih saradnji, tako da ljudi koji prozivaju ljude kad rade samo muziku mi nisu jasni. Znaš, prozivaš muzičara ili pravi muziku i radi neki drugi žanr, to je totalno onako, kako bih rekao, imbecilno. Tako da, šta znam, sama lepota muzike u toj različitosti i u tim nekim podžandrovima, ja sam all rounder i to se trudim da da ispoštujem sve ono što mi se sviđa i tako će i biti u buduće. On se nedavno našao na meti kritike publike kako on više nije reper, pa je on javno odgovorio na tu prozivku putem svog Instagram storija, a nas je zanimalo o čemu se tačno radi. Ma ne, nisam mislio ni na koga, konkretno ne na nekog izvođača, artista ili kolegu, više sam mislio to na publiku tu koja je izvitoperena malo i koja, šta znam, čini mi se da nema uvek realan i pravi uvid u situaciju, pa šta znam, kad smo forsirali trap pesme, često su nam pisali fanovi tih drugih repera da mi nismo reperi, da mi ne znamo da repujemo, da je teže repovati nego trepovati. Onda naši saborci i fanovi su nas branili i onda uvijek je dolazilo do neke konfrontacije bespotrebne. Tako da teo sam da pokažem, eto, mogu i da snimim rap pesmu, šta je problem. Fox je poznat kao jedan od začetnika trap muzike kod nas, a s obzirom na to da dolazi do smene generacije, zanimalo nas je šta misli o mladim izvođačima sa naše javne scene. Pa svakako, na mladima svet ostaje i oni su ti koji će preuzeti, oni su ti koji će da da unesu novine, novitete i da pokrenu talas svoje generacije. Tako kad bih nešto o njima loše mislio, onda ja naprosto ne bih shvatao poentu života. Ima ih dosta, najviše u zadnje vreme Vojaž sa pesmom Pleši. Iako ja pre nešto, kako bih rekao, nisam gotivio njegovu previše muziku, jer mi je za moj lični ukus, što ne kažem da je to za sve, bila malo mekanija, ali ova pesma Pleši mi je baš legla i podržavam taj drill iskok. Poznato je već da Vojaž sarađuje sa Rastom i da sve češće imamo prilike da vidimo da ga traže stari izvođači. Zanimalo nas je da li bi Fox volao da sarađuje sa njim i da li smatra da bi mu to podiglo hype. Mi se ne znamo privatno, niti se pratimo na Instagramu, tako da vjerovatno ćemo se susreti negde, pa ako se stvori neka hemija, energija, neki vibe dobar, možda se nešto i uradi, mada šta znam, nikoga ne vučem za rukava, deluje mi da je Vojaž takav, tako da tako je i najbolje. Ste pre dve godine upoznali kao producenta i kao izvođača. Nakon što je počeo da sarađuje sa Breskvicom i sa Vojažem, tada ste ga najbolje upoznali, ali sad imate priliku da čujete sve najzanimljivije priče, kako o njemu, tako i o drugim izvođačima, ali i o celoj generaciji Z.
Ostanite uz IDJ Hot. IDJ Hot. Dobro večer, Heni, kako si? Dobro večer, evo, odlično sam. Hvala vam što ste me pozvali u ovu emisiju. Drago mi je da ste me zvali i nadam se da ćete opet da me zovete. Reci mi šta radiš ovih dana, da li spremaš neku novu muziku, da li se pripremaš za, pa nadamo se, otvaranje i klubova i svega? Pa, generalno moje pesme baš nisu nešto mnogo klubske, nema ja toliko tih pesama da bi sad kao krenuo nešto po klubovima, ali tekako imamo dosta izvođača, mislim, ajde da kažemo, Nuć je tu kao predvodnik, koji će da otvori ta, da kažemo, tu klubsku sezonu što se tiče generacije Z. A ove što se mene tiče, prvo sam planirao da izbacim pesmu koja zove Pare šarene, to je malo komercijalnija stvar u odnosu na pesme koje sam radio do sada. Ali sam onda za noć uradio pesmu koja je baš dobra, koja je neki deep house, totalno neki letnji fazon, tako da sam stavio pauzu na Pare šarene i sad ću ti izbaciti tu pesmu. Pa a onda će Pare šarene. Da. Kada si ti u stvari došao ovde, bilo mi je čudno kada si rekao da ćeš krenuti tim nekim Nućevim putem, a navikli smo tebe te neke lepe balade. Otkud to? Tako je, pa neću ja bukvalno krenuti Nućevim putem, imaću ja svoj fazon, ali gledam da mi pesme budu brže, da budu veselije, da ne budu toliko balada. Naravno, ja balade jako volim da pravim, ali jednostavno ne mogu na baladama da izgradim neku svoju publiku tom brzinom kojom ja hoću da izgradim. A misliš da je prošlo to vreme? Mislim da nije, balade uvek traju. Baladu kad god da izbacim, ona će naći svoj put kad tada ako je dobra balada. Međutim, ja hoću da moju publiku pronađem sada. Znači, osjećam se kao da mi malo gori pod nogama. Znači, mislim, nisam ja star sad neki lik, ono, ja sam mlad generalno, ali želim da sad ofrujem neku tu publiku na nekoj malo komercijalnoj muzici, naravno koja će biti totalno u mom fazonu, da bih kasnije plasirao te neke kvalitetnije stvari ili balade, mislim, kvalitetnije, ono što ja mislim da je kvalitetnije. Jel, to znači da kada izvođači kažu radimo ono što meni prija, a onda tako nađem i publiku, to znači da to nije tačno? Pa mislim da rade, mnogi izvođači, mislim, i ja volim komercijalnu muziku, ja nisam u fazonu sad, ja sam neka alternativa, ja sam komercijala u duši, bukvalno, samo što jednostavno u posljednje vreme sam ušao u taj neki fazon gde muziku gledam malo na drugačiji način, a ljudi očigledno neće to tako lako da popiju, nego im treba vremena da popiju taj moj sada fazon, i onda sam u fazonu daj da im vrati malo moje stare komercijale. Ja sam radio pesme i Gastozu koje su čista komercijala, a koje su ga podigli neki veći nivo, mislim, posle... O tim pesmama ćemo tek da pričamo. Da, da, da. Sad me zanima, čiji put ti se više dopada, Nućev ili Vojažev? Nućev ili Vojažev put? Pa generalno oni imaju totalno, da kažem, neku drugačiji put. Vojažev je izgradio tu priču sa Breskvicom, ima tu neku, baš ono, priču iza sebe, a Nući se pojavio sa ozbiljnim pesmama, sa ozbiljnim bengerima i nekako svoju tu malo stariju publiku. Tako da ne znam, sad, možda bi više izabrao Nućev put, jer on tu moje godište malo je stariji, malo drugačije kapira taj svet od Vojaža, ali Vojaž je kako preš. Pa nekako gleda to malo više kao sa neke, da kažem, možda, ne kažem da Vojaž gleda nezrelo na stvari, naravno Vojaž je jako zreo u ovom postu, jako je kvalitetan, jako dobro zna šta radi. Ali nekako Nući mi je tu kao, ne znam, kao čist možda, biznis. Čist biznis, on je tu i pravi lik biznis. A ovo još malo gleda, znaš, ono, ne znam sad kako da ti objasnim, ono, drugačije uglavnom, drugačije oni posluju, ali opet su u nekim stvarima jako i slični. A šta misliš, ko će duže da traje? Ko će duže da traje, da Nući ili Vojaž? Ja mislim da će jedan i drugi da traju dugo. Ja mislim da će jedan drugi traju dugo. Ljudi misle da kao prvo su mislili za Vojaža, neće Vojaž, Breskvice tu najjača. Sad se preokrenula stvar, sad su se u fazonu Vojaže, znači gde je Breskvica, nema je. Tako da tu sam vidio da Vojaž zapravo stvarno odlično pliva u tom svetu, a Nući, ako koga znam, a znam ga dosta, Nući će sigurno ostati još dugo, dugo na sceni. Tako da mislim da jedan drugi mogu da naprave ozbiljan uspeh i da budu tu godinama. Dobro. E sad, ono što je zanimljivo kod tebe jeste da, kasnije ćeš čuti što su naši sugrađani rekli, ali ono što je zanimljivo kod tebe jeste da ljudi često ne umeju da prepoznaju, to jest drugačije te doživljavaju. Da li si ti producent ili si izvođač? Šta si ti? Evo, veruj mi... Po svom nekom mišljenju, onako prvo. Veruj mi, ja ne znam šta sam. Ja ne znam šta sam. Ja sam samo ušao u ovaj svet zbog ljubavi prema muzici. Zapravo, krenuo sam tako da sebi napravim pesmu. Pa sam onda skontao da to mogu da unovčim. Pa sam onda krenuo da budem kao producent. Pa mi a kako to... se bolje osjećaš? Zavisi u kom trenutku. Znaš, evo trenutno sada sam u fazonu, moram da se cijam za generaciju Z, moram da budem prevodnik te priče, naravno sa Reljom ili Vajom. Mi smo osnivači generacije Z, oni su tu sa nama. I o tome ćemo da pričamo, da? Pričat ćemo o tome, ali
možda fali mi taj izvođački moment. Mislim da bi, da mi to baš dosta fali. Znaš, hoću se posvetiti maksimum svojoj muzici, jer kad radim muziku za druge ljude, meni to stvarno gotivno, pogotovo kad radim sa ljudima koji su jako talentovani, ali nije isto kad radim sebi i kad radim drugima. Znaš, nekako kad radim sebi, uživam u tome, radim sa ljudima koje volim, radim sa ljudima koje blame po ceo dan. Mm-hmm. Imamo tu ekipu, na primjer meni Relja Torino piše sve tekstove, on tačno zna kakav tekst da mi napiše, ja to tačno znam kako hoću da iznesem. Mm-hmm. Znaš, i onda mi je baš se lepo osjećam dok radim sebi pesmi. Volio bi da krenem više da radim na tom artist momentu, iako sve manje i manje vremena ima za to od cele priče sa generacijom Z koja nenormalno brzo raste. Kada slušaš svoje kolege iz generacije Z koji su više izvođači, pa eto između ostalog i Nući i Vojaž, šta je ono što ti se ne dopada u tom izvođačkom delu, tom lifestyle-u? Pa, ne dopada mi se to što, ne znam, nekako izvođač koji izvođač ima jedan zadatak da ima dobru pesmu, da ima menadžera koji misli za njega sve. Mm-hmm. I možda mi se najviše ne dopada to što ti nastupi. Znaš, mislim, ja volim da nastupam. Ja bih volio da nastupam. Ja mnogo puta sebe zamišljam ispred ogledala sa punom arenom ispred sebe. Kako pevam neku pesmu i bukvalno se ono naježim, ono koliko se uživim u to. Ja stvarno volim taj deo muzike i svega. Ali onda kad razmislim, znaš, to stoje, putuješ s jednog mjesta na drugo, tu, znaš, ono... Velika su odricanja. Velika su odricanja, velike stvari. Opet na neki način želim da imam i neki svoj mir i da jednostavno mi ne bude da zavisim ono od tog nastupa u toj Nemačkoj ili Švajcarskoj ili bilo gde. Volio bi da izgradim nešto, da imam bre koncert, da se prodaju karte, ono, da ljudi dođu da me slušaju na taj način, a ne da ja zavisim od drugih ljudi i da moram negdje da se pojavim, da nastupam. Tako da, to mi se ne sviđa u tom izvođačkom svetu. Dobro. Ko je osnivač generacije da. Z? Pošto to je, mislim, nekako priča koja nikad nije ispričana, zapravo, ko je taj glavni? Mi sve vrijeme mislimo da si ti, a zapravo je priča sljedeća. Zapravo nisam to samo ja. Znači, osnivači generacije Z su Miloš Stojković, Heni, to jest ja, Relja Putniković, Relja Torino i David Livaja, Limeni. Znači, mi smo bukvalno drugari koji smo došli na ideju, ajde da otvorimo za početak studio. Jer ja sam radio neku pesmu sa Gastozom. To kada je bila se to pesma. Desilo? To se desilo pre dve godine. Pre dve godine bila je pesma za Gastozom za Antidot. A kako ste pre toga? Da li ste... Pre toga se mi faktički skoro nismo ni znali. Uh-huh. Znači, mi se uopšte nismo znali. Ja sam radio Gastozu Antidot, znao sam postoji neki Relja Torino koji piše dobro tekstove. Morao sam da završim pesmu za noć. Uh-huh. Nisam imao tekst i poslao sam Relji, Relja, aj molim ti piši tekst za ovo. I onda smo mi napravili tu jednu celu pesmu. A kako je došlo do saradnje sa Gastozom? Tako što sam mu poslao mail, svidjela mu se pesma i on mi došao sutradan kući. Mm-hmm. Kod mene kući, okay. Moju sobu bukvalno. I ti si napravio muziku? Da, ja sam napravio muziku, falio mi drugi deo za tekst. On je sutradan otišao u Istanbul da snimi spot i rekao mi je kao, brate, moraš da završiš sve do večeras. Znaš, i meni to bilo, au, brate, šta da radim, ono, daj zovi Relju, daj zovi sve žive. I on sam okupio tako tu neku ekipicu, mislim, ja i Relja smo završili uglavnom tu celu pesmu. I onda smo došli na ideju, brate, uradili smo Gastozu hit, hajde otvorimo studiju i nastavimo to da radimo. I onda je tu leto Reljin drugar, koji je Livaja, koji nam jako pomogao oko cele organizacije svega. I onda smo ušli tako u neku garažu, ta garaža nam je bila, ono, top. Jel to ni studio gde sam dolazila da radim intervju sa Anom Lazarević? Da. Jest. I ona najobičnija garaža u kojoj smo i uneli taj neki naš ono duh, bukvalno, i tu smo krenuli da radimo pesme, i onda smo došli na ideju, brate, ajde da okupimo sad ove mlade izvođače koji su sada ono popularni na Instagramu. I kako dolazite do njih? Pa, na primjer, Vojaža je poznavao Relja. Relja je poznavao Vojaža, on je imao neki svoj rap album i Vojaž je bio gost na tom albumu, i ja sam mu bio čak gost na tom albumu. Zapravo, to je njegov album, možda spojio i sve nas. Mm-hmm. Nuć je čak snimao spot za našu moju zajedničku Reljinu pesmu koja je bila na tom albumu, razumeš, i onda smo se tako svi nekako skupili. Šta je on rekao kada ste ga pozvali i rekli, mi pravimo nešto, neku priču, hoćeš da budeš deo nje? Pa to je bilo, ja mislim, tako što smo mi zajedno išli na fotoshooting za Reljin, taj album koji je on izbacivao, i Vojaž je naravno bio tu, ja sam njega pokupio na Banovom brdu i sad smo mi išli kolima. Ja imam taj snimak čak, to je bukvalno legendarni snimak gde ja i Vojaž pričam, ono, ja bukvalno ne znam ni kako se on zove, kao, ti si beše Vojaž, jel tako? On kao, da, ja rekao, pa Vojaž, ja nemam 100 dinara u džepu sad, on kao, brate, ja nemam 300, znaš, baš je ono snimak, ono, ludački. Ništa, tu smo se upoznali,
I ja sam mu tad pustio pesmu, da li je bila Otrovan, ja mislim da je bila pesma Otrovan i njemu se to mnogo svidelo. Ja sam bio u fazonu, brate, dođi kod nas da radimo zajedno, otvaramo produktsku kuću. Osjećaš se tamo kao da je to tvoje, razumeš, sve full, snimit ćemo zajedno ovu pesmu, izbacit ćemo. I tako se i desilo. Ja si ga odmah ubedio? Da. Ubeđivo sam njega i Kobricu. Oni su se družili, oni su bili, ljudi su mislili da su oni brat i sestra čak, ono. A čekaj, je li Breskvica kada bilo u priči? Nije, Breskvica nije bilo, ja sam i cimao i Breskvicu, ali ona me kulirala, znaš. Ali nije Vojaž uspio da je dovede? Pa uspeo je kasnije. On je rekao, kad je smuva. Znaš šta, Heni, idem ja svim s Breskvicom, dovodim u generaciju Z. Ja rekao, aj, baš da vidim. I on dolazi sljedeći dan kao, e, evo je Breskvica. A čekaj, zašto ona nije htjela onog da bude deo generacije Z? Pa ja mislim da nije bila toliko spremna na to, plašila se, nije vjerojatno znala šta je to, šta se tu dešava. Imala već neku svoju ekipu s kojom je radila muziku i jednostavno nije htjela tek tako da, vjerovatno, da li njih da napusti ili da dođe. Tu je bila neka njena komfort zona i nije htjela da izađe iz te komfort zone, vjerovatno. A čekaj, da li to izgleda, a voljela bih da mi što bliže približiš ovu priču, da li to izgleda tako što već kreću neki ugovori, neka potpisivanja ili samo rad u studiju i samo blend? Ne, mi dan danas nemamo ugovore s izvođačima. Znači, ugovori kod nas ne postoje. Mi smo došli i rekli smo, ljudi, hoćemo da budemo jedna velika familija i da napravimo jednu ozbiljnu priču od ovoga. Ko hoće, nek ostane ovdje. I tako je bilo. Znači, mi smo tu došli svi, sve svačije, razumeš? Ne bukvalno, ali hoću ti kažem da tu smo ja, Relje ili Vaja kao da organizujemo neke stvari, da stojimo tu iza toga, da posmatramo stvari, a izvođači su tu da se osjećaju kao da su kod kuće i da rade ono što najbolje znaju, to je muzika. Da. I kada ste krenuli sa generacijom Z, za koga si najpre očekivao da će napraviti ludilo? Vojaž. Odmah? Vojaž, zato što on tada imao i najviše pratioca na Instagramu. On je imao oko, tad koliko imao, 20.000 pratioca na Instagramu. I tad je imao album sa Andreom iz Hrvatske, koji nije išao za Zed, ali mi smo zajedno s njim išli na neke nastupe koji su bili kao sklopu tog albuma i tako dalje. Tu smo se malo i bolje upoznali sa Vojažem. I znali smo da kada on napravi prvu pesmu za generaciju Zed, će to sigurno biti hit. I onda je uletala Breskvica, mislim, tad je izašlo Otrovan zapravo. To je druga pesma na kanalu, je li tako? Druga pesma na kanalu je Otrovan. Prva pesma je OG Cash, Relja. Čekaj, a šta se dešava kada je izašla pesma Otrovan? Šta se dešava tada? Da li dolazi do nekih pregleda? Sad ta pesma ima ozbiljne preglede, ali u tom trenutku šta se dešava? Prvo mi smo mislili da će ta pesma uđe u trending. Zato što imala je pregled uđe u trending. Međutim, nije. Ali kao, ajde, nema veze, svakako je imala dosta pregleda. Znači, to je krenulo sada raste, bam, bam, Heni, Vojaž, super, ajde, šta ćemo dalje da radimo? Odradili smo drugu pesmu, međutim, Vojaž dovodi Breskvicu i kreću oni zajedno da rade. Zajedno sa mnom, sad su oni u studiju, radimo i napravili smo pesmu Vrati me. Mi smo znali da je ta pesma apsolutni hit. Znači, apsolutni hit. Jel ste očekivali takav uspeh? Da, očekivali smo, ne možda baš toliki, ali smo znali da će sigurno ta pesma da dođe do publike, jer vidio sam u njima tu neku energiju, znaš, Vojaž i Breskvica, prvi mladi par na estradi, lepi su, slatki su, zanimljivi su ljudima, imaju tako modernu pesmu, deep house, nešto što nije čuto na ovim prostorima. Prvi put, to je drugi put Popov učestvuje na tom projektu, on ima svoj tag, jel ovo Popov, opet ljude se vežu i za to, za ceo taj fazon, vibe. Nući i njegova firma Tsunami za spotove, im je napravio stvarno predobar spot gdje je to ono kao sve neku retrom, neko fazonu, ne znam, Breskvica njemu plete kikice. Mi smo znali da će klinci na to da odlepe, bukvalno. I stvarno je tako i bilo. Mi smo čekali da pesma izađe, pesma je izašla. Imala je, ja mislim, ono, milion pregleda za dan, pa su je onda skinuli. I kakav je tada bio osjećaj, kakva je tada bila atmosfera kada je pesma bila skinuta? Je li kao ona dobila dovoljan hype da ste znali, to je neka je skinu sada, ili kakva je bila atmosfera? Pa bili smo u fazonu, brate, ovo nam je prva ozbiljna greška. Znaš šta, mi smo krenuli od same nule. I onda bilo koji uspeh mi smo to gledali kao uspeh cele ekipe. Pa smo bili u fazonu, au, šta se dešava, au, skinuli nam pesmu, što su nam skinuli, da li je zbog toga one male neke linije koje ovaj Rus nešto bio izbacio, ma nemoguće, nije to toliko slično, a možda i jeste, da li su ljudi prijavljivali, bili smo baš pod tenzijom. Slično jeste, da. Daj mi ruku, daj mi ruku, kako ide u Rusu stvari? A Vojaž je, daj minutu, daj minutu, daj da promenim.
taj deo jeste, taj deo jeste, ali opet instrumental je drugačiji, 95% pesme je drugačije, samo taj jedan mali deo, vjerojatno su ljudi to prepoznali, prijavljivali snimak, bam, YouTube video, vam tamo, i skinuli su, ali smo znali da će pesme nastaviti da se sluša. Bio sam u fazonu, taj da nam je ne skinu samo sa Spotify-a, sa, znaš, platformi i tako dalje, aj, YouTube nema veze, ono, nema je, pa je nema, neko jer je uploadovo, to nastavlja da se sluša. Naravno, da. Da li si spreman da čujemo šta su naši sugrađani rekli? Spreman sam. Kakve komentare očekuješ? Očekujem Heni debil što on umišlja da je sad tu neki glavni lik u generaciji Z, Vojaži bolje od njega i Nući i Heni ne treba prestati se baviti muzikom. Hajde da čujemo šta Hajde. Su rekli pa ćeš mi prokomentarisati. Ajde, može. Može. Kada kažem generacija Z, ko vam prvi padne na pamet? Pa meni iskreno 2002. godište. Obično, ne znam na šta konkretno mislite, ali uglavnom ta neka generacija 99. 2002. godište i sve vezano za njih. Pa, slušam. Da, Heni, Popov. Iskreno, prva asocijacija mi je Heni. Nući prvo. Da. Meni možda Vojaž Braskaca. A zbog čega Vojaž? Pa ne znam, oni smo nekako prvi bili na toj... Da, da. Nekako mlađi muzičari. Da. Ja sam prvi put čula za generaciju Z od njih. Vojaž i Braskaca. Što baš radi? Pa ne znam, eto. Skoro sam nešto čitao, pa zapamtio samo Vojaž i Braskaca. A tebi? Pa Nući i Heni. Pa, Heni, Vojaž, Breskvica. Aj, ali ne pratim toliko da. I sve, ali dobro, čuli smo za Henija, samo smo čuli za njega. I sviđa mi, čula sam, ali nisam mnogo čula, malo sam nešto čula, ali to što sam čula, stvarno mi se svidjelo. Da. Pa šta znam, možda Heni, on je valjda osnivač, jel? Da. Breskvica. Vojaž, Breskvica, Heni. Koji vam se posebno izvođač iz generacije Z dopada? Heni. Ej, jesu, sad. Pa, ne znam, sviđaju nam se njihove pesme i jako je super lik, da kažem, pesama, da. Da. Ali znate ko je Heni? Da. Pa, jel on piše baš tekstove, da. Da, pa, super slušamo njegove pesme. Znam da je mnogim nekim umetnicima radio pesme. Jako mi se sviđa njegov rad. Prvi put sam čula za Vojaža tako što je snimio duet sa Henijem i ta njihova pesma mi se baš dobro svidjela. Mislim da idu savršeno u kombinaciji zajedno i, i prave lepe balade što mi se jako sviđa, volim da slušam. Pa super su mi njegovi tekstovi, muzika, dopada mi se. Pa nije loše, dobro je. Celokupan paket mi sviđa, ja volim tu kombinaciju romantizma sa nekom beogradskom uličarskom pričom, što znate bude jako lepo. Svi su oni talentovani i pa pogotovo kod mlađe generacije. Momak je mnogo perspektivan i nadam se da će uspjeti ono što želi da bude perspektivan. Ono, smatram da će uspjeti dečku, samo treba da radi još na sebi. Znam da ima otrovan pesmu sa... Da. To je baš super pesma. Da li znaš, da li si možda čula pesmu Vojaža i Henija Otrovan? Da, ali onako imam u glavi, čula sam jednom, dva puta, ali ono znam da mnoge moje drugarice obožavaju. A šta mislite, sada kada su Breskvice i Vojaž raskinuli, sa kim je Heni bolji drug, sa Vojažem ili sa Breskvicom? Vojaž. Vojaž. Pa oni su bili kao... Da, nekako tako više davali. Za toga, kao stari prijatelji. Na Vojažu. A što? Pa ne znam, mislim, ipak je on pokrenuo i nju i sve to, malo bi bilo očigledno. A šta ti misliš? Pa isto, isto. A i mi smo na njegovoj. Na Vojaževoj. Zbog čega? Zato što se više druže, pretpostavljam, i kao bave se to muzikom. Ma sa Breskvicom, sigurno. Znaš, žensko, jel? Na Vojaževoj. Pa i ja mislim. Jer sam i ja nekako više na njegovoj, ne znam, ali... Pa iskreno isto mislim da je možda na njegovoj, ako su drugari, ali opet to je raskid, tako da možda ih oboje, možda nastavlja se druži sa oboje, možda ono sam osto neutralno, ali kao bro code, pa je verovatno na Vojaževoj strani. Što si na Vojaževoj? Pa ne znam, mislim, ona se baš promenila onako, a on je baš sad uspeo i sam, super je dečko. Da li je Heni pomogao Vojažu da izgradi ovako veliku karijeru? Jeste u nekoj meri, sad nisam toliko upućena, to ali u nekoj meri jeste, sigurno jeste. Sigurno da jeste, mada ne znam stvarno kakav je njihov odnos, ne pratim to toliko, ali... Ali znam da su razdivali, nisam toliko ništa duboko pratila odnose i to znam da su razdivali, znam da mu jeste pomogao, sigurno mu je pomogao, ne možda da znaš. Kako si zadovoljan komentarima, definitivno nije ono što si očekivao, jel? Nije ono što sam očekivao, stvarno. Mislio sam da ljudi mnogo manje znaju za
generalno mene. Znao sam da znaju za generaciju Z, ali nekako sam se ja postavio start, tako da sam tu neki lik i senke, znaš, onda nisam znao da ovoliko zapravo znaju o meni. I znaju te, i ono što sada mene zanima, znači moram da ti postavim ova dva pitanja, jeste, jel si pomogao Vojažu da izgradi ovakvu karijeru? Naravno da jes. Da, pomogao sam mu, naravno, on je najviše zaslužan zašto je postao zvezda. Ja ne mogu od nekoga da napravim zvezdu ako on to nema u sebi, ako on ne radi, ako on ne stvara sam za sebe. Ali da, pomogao sam, mi smo jednostavno zajedno to, da kažem, izgradili. I naravno, kako vreme prolazi, sve manje i manje ja se tu mešam jer je već on ušao u mašinu i zna kako treba. Tako da mnogo puta i on mene savjetuje šta ja treba da radim, mnogo puta ja njega, tako da eto, međusobno se pomažemo. Da li vam je odnos isti kao ranije, da baš imate to, evo na primjer on je sada radio za Južni vetar pesmu, potpuno se okreće nekim drugačijem fazonu, da li te on sada pozove i imate jednako dobar i blizak odnos kao ranije? Što najgore, da. Da, jeste, menja mu se muzika, menja mu se sve, ne radimo sad zajedno na svim pesmama, ali odnos nam je bukvalno identičan kao što je bio ranije. Apsolutno. Dobro. Apsolutno. I reci mi, zapravo, kome si bolji drug? Pa ja gledam da budem dobar i sa Vojažem i sa Breskvicom. Međutim, moram da kažem da sam sa Vojažem zato što se više viđem sa njim, više dolazi u studio, više vremena zajedničko provodimo. Tako da, eto, da bude Vojaž, iako sam se i pre neki dan video sa Breskvicom, naravno, ja sarađujem i s jednim s drugim i dragi su mi, ja njih gledam kao svoju decu na neki način. Znaš, ono, ranije kad su dolazi u studio Vojaž i Breskvica, pa oni tu prave neke pesme, znaš, ono, klinci, ono, znaš, gladni, uzmu kupe paštetu, jedu ono na podu od studija, ja kao, jao, kako su slatki, znaš, ono, ajde, braćo, radimo, pravimo biznis, ono. Baš sam im nekako zavoleo i, iako su me i nervirali mnogo puta, znaš. Zašto najviše? Pa kad radimo te pesme, pa se onda nerviraju, da ćemo ovo, da li ćemo ono, ne, Heni, veruj mi, pusti mi, pa se onda zaceni onako i to sve. Naravno, to je sve kreativan taj proces, ali... A sa kim je lakše sarađivati? Ko ima manji ego? Ko ima manji ego? Pa možda Breskvic ima manji ego, zapravo sigurno Breskvic ima manji ego, ali Vojažu taj ego i tekako pomaže da on... U poslu. To je nevjerovatno koliko mu pomaže taj ego, ali da nije ništa ono kao strašno sada je Vojaž, ne znam nija šta, ali ima taj ego koji mu pomaže i tekako. A Breskvica nekako nisam osjetio taj neki njen ego. S obzirom da si se video sa njom pre neki dan, kao što si rekao, zanima me šta se dešava sa ovom pesmom što joj radi Leon? S obzirom da joj radi i drugi producent, druga pesma u pitanju, da li će uopšte izaći na generaciji Z? Da li se nastavlja saradnja sa generacijom Z? Veruj mi da ne znam. O čemu ste pričali? Pričali smo tim nekim stvarima. Sad ne znam koliko ja tebi ovdje da otkrivam moje misli. Pa, vidiš da znam sve, da znam i sa kim radiš. Da, znaš sve. Ne znam što bih ti rekao, jer bi onda pričao za Breskvicu bukvalno, a ne znam koliko ona spremna da kaže. I onda ja ne znam, mislim da Breskvica trenutno nije spremna da se vrati kako bi trebalo na scenu. To ja mislim, to je neko moje mišljenje, mogu pričati što ja mislim. Mislim da treba prođeš malo vremena da jednostavno se odmori od svega i da započne neku totalno novu priču. Naravno, tu zavisi dosta i od menadžera, šta joj oni preporučuju i tako dalje, ja su to ne mešam. Ali misliš da je to dobro, s obzirom da eto Vojaž koji, njih dvoje su prosto bili dvojec, se vratio i to se ozbiljno vratio, ozbiljan comeback je u pitanju, da. A sada ona pravi tu pauzu. Nekako da. Svi sada imaju utisak, većina, ajde da ne kažem svi, ali većina ima utisak kao, pa to je to. To je sve od Breskvice. To je sve od Breskvice, ne, to nije istina. Breskvica da je u fazonu, čak ja ne želim više se bavim muzikom, bavit će se muzikom. Zato što je to Breskvica i ona to mora da radi. I ona će to kad tad shvatiti. Nije ona sad u fazonu, ja neću da se bavim muzikom, ona je sad u fazonu, hoću malo da stavim pauzu na sve i da jednostavno se vratim jače nego ikad. I ona a šta je sada... najviše pritiskalo, su mediji? Pa, verovatno, znači mediji, to su ljudi, klinci, jer Vojaž se tu pojavio kao način, lik vratio se, svi razmišljaju gde je Breskvica, sad se malo strana priča promenila sada, ljudi koji su, da kažem, ono, nisu gotivili Vojaža, sad ga gotive, a ne gotive Breskvicu, sad se to malo okrenulo. Tako da, veliki pritisak na njima, oni su još deca, ona jednostavno mora da nauči da hendluje te neke stvari,
jer koliko ona ima godina, 20, 21 godinu, to je jako malo godina za sve to i jako je teško da psihički neko ostane stabilan dok se bavi takvim poslom, pogotovo ako je Breskvica jedan od najpopularnijih novih naših izvođača. Tako je, tako je. Dakle, što se tiče te pesme koju je radi Leon? Što se tiče pesme koju radi Leon, ne znam. To morate pitati Breskvicu i njenu menadžerku. Ali radiš ti pesmu? Da. Radili smo, mislim, ja gledam da moji artisti rade pesme što više mogu sami, jer onda se pokazuje to ko su oni zapravo. I radili smo zajedno jednu pesmu, znači ja, Relja, ona, zapravo cijela generacija bi tu bila i Kobrica, svi smo sedeli i napravili smo jednu stvarno lepu pesmu, mada čuo sam da ona ima baš dosta pesama u šteku koje pravi ovako sama kod kuće, tako da vidjet ćemo koji je njen sljedeći pot. Da li misliš da njihov odnos, sad ne znam kakav je njihov konkretno odnos, da li su dobri prosto, da li misliš da to može da utiče na generaciju Z, na atmosferu generaciji Z, na prosto ta viđanja, okupljanja i tako dalje? Koliko to može da utiče i koliko može da odmogne? Pa, generalno može da utiče, pa i ne mora da utiče. Mi imamo tu neku ekipu, nisu, znaš, Breskvicu, veš, nisu toliko često, da kažem, bili sada na tim nekim našim blejama gdje se mi za***o i radimo svašta. Nekako tu je uvijek bio, ne znam, Nući, Popov, oni su našli moje godište tu, mi se tu zajedno za***o, ne znam, Relja, Limeni, moje onda društvo koje sam imao i pre muzike, njihovo društvo koje su oni imali pre muzike, sad smo mi jedno ogromno društvo, pa tu se neka zadesi Vojaži i tako dalje, Breskvica iskreno retko, tako da već imamo mi oformljeno to društvo i samo su dobrodošli drugi ljudi, da na primjer Breskvica sada dođe i kaže ljudi, tu sam došao sam blame i bi bilo u fazonu Breskvice, dođi ovamo da blame-o najjače moguće. Znaš. Tako da neće tu nešto mnogo da utiče, sa svakim imamo drugačiji odnos. Znaš, sa Nućem je odnos desi tebra, brate moja, ajde radimo hitove, razumeš? Sa Vojažem isto tako, s Breskvicom već možda malo eto, drugačiji odnos, jer jednostavno ne viđamo se toliko često. Ali sam dobar sa svima. Generacija Z je sada prilično poznata i verujem da imate dosta nekih ponuda za saradnje. Da. Znam da ste sada već i sa Editom i sa Gastuzom i tako dalje. E sad, ono što me zanima jeste kako je bilo na početku. Da se vratimo samo na taj početak. Od koga ste dobili podršku? Da li je uopšte bilo? Da. Zapravo smo dobili podršku ljudi koji nam sad pružaju podršku najveću. Znači, u početku je to bio Gastuz. I onda je Gastus bio fazonu, ma vi ste moji klinci, sad ću ja vas, ma da. I onda nam je sklad tu neke devojke, snimaju neke pesme, neke iz parova i to. I onda smo tu prvi put, upoznali tu stranu, razumeš muziku. I kako je to izgledalo? Jako zanimljivo. Pa ne znam, sad šta ti kažem, sve što radiš sa Gastusom izgleda jako čudno i zanimljivo i nerealno. Tako da priče sa Gastuzom su stvarno ono ludačke, ono, mislim, sad se sjećam i kad smo bili ono zajedno na vašoj prvoj IDJ žurci gdje on lomio stvari, peo se na šank i tako dalje, tu imam jednu zanimljivu priču, to je haos, ali ajde, ne znam da li, pa ne znam da li za jeste, hot, jeste. Ma da hot. Slaži se. Pa ništa. On je nas sad doveo sada na prvu IDJ žurku, Gastus, kao sad ću vas dopozna sa svima, kao tu stvarno su blejali jako ono, poznati ljudi i sve. I mi kao tu sa njim, on mrtav pijan, zagrlili nas ovako sa onim, sa Mac Damesom, pljuje nas u facu koliko se dere, vero, ovo su moja braća, mi kao, haha, dobro, čao, ja sam naš Kenny, znaš, tu se upoznam sa menadžerkom Teodore Džehverović, znaš, tu prvi put se ja tu sad nalazim sa tim, kao poznatim ljudima, meni ono zanimljivo, bili smo tad ja i Relja smo bili tamo, i sad ja sam kao smirio se, sad ja seo tu negdje sa strane, šta je bilo, ne znam, oni visoki stolovi, pijem piće, ja pogledam ovako sa strane, kao ono kasno se ljubi s nekom devojkom i to se ljubi. Nije ono kao na blic, nego navalio na onu devojku, ja kao, dobro, ja ga svako pogledam i onako prestane se ljubi s njom, oni su bili uza zid ovako. Aha. Prestane se ljubi s njom, ako me pogleda i pogleda ovu devojku i kao, a idi kod Henija. Ja rekao, ne, opet neprijatna situacija s Gastuzom, ono, dolazi mi devojka, dolazi ovdje, krene da mi igra
ovako mi uvija, razumeš? Ja reku, šta sad? Tu bili sad neki Gastozovi drugari koji su teli da izlože celu priču i kao, ajde, Heni, liži, liži joj grudi, kao, liži grudi, liži grudi, sad svi kao snimaju, kao ovo, ono, meni ono igra i sad ja šta da radim, ono, da li da liznem, da li ne, ono, mislim, glupa priča, totalno, meni neprijatno, ono, ovdje sve poznati ljudi, ne znam, ono, haos, ja kao, kao, razumeš, lizne, ono, ona, ja rekao, beži, posle toga sam otišao i rekao, nikad više izlazim sa Gastozom, ono, znači, nije ajde džajte vi žurke, to je samo do Gastoza. Ajde džajte vi žurke, najluđe žurke, ljudi, ono, majke mi. Reci mi, da li onda lakše izaći sa njima u izlazak ili raditi pesmu? Ko smo radili pesmu, jednom sam došao u studio, pošto s njim ne možeš da budeš, ono, totalno straight, ono, kapiraš, on donese svoju domaću rakiju iz Svilajnca, i to mora da se pije dok se radi pesma, ili ako nema rakije, odmah, evo ti Heni pare, idi kupi sad kao neki viski, nešto. I onda se on toliko napije da ja ne mogu da ispratim njegovu energiju, nego ja moram da se napijem zajedno sa njim. Sjećam se, jednom sam ležao bukvalno ovako u studiju, leži mrtav pijan, meni muka, gledam ovamo Gastoz, on sam sebi pravi pesmu, gasira se, vozi se, meni nije dobro, tad me drugarica vratila kuću, ono, povraćao sam celu noć. Ne sjećam se, ono, pola stvari što je bilo. Dakle, najluđe stvari se dešavaju sa Gastozom. To je taj početak bio. Uh-huh. To je taj početak sa Gastozom. Trenutno sad nešto ne sarađujemo mnogo, mislim, čujemo se, mi smo uvijek na vezi. Ni ne smeš. ne smeš susudim. Da, da, da. A koji možda ima, recimo, sličan vibe kao Gastoz iz generacije Z? Iz generacije Z kao uh-huh. Gastoz? Možda ja. Šalim se, pa ne, ja imam tu energiju kao da pokrećem ljude, da se ono, nekad ono, ne znam gde ću da izbacim tu energiju, ili ću napravim neku pesmu, ili ću snimim neki ludački story, ili neki TikTok, i onda mi ljudi kažu, gleda, ovaj, kao Gastoz. Ali nemam, nije, Gastoza ne može niko da isprati u toj energiji, to on je definitivno. Tu broj jedan. Da, to je definitivno. Sad kada si pomenuo TikTok, tvoj TikTok, evo, meni lično, je nekako prepoznatljiv po videima koje si ti objavljivao sa svojom devojkom. Da. Koja je pre dve nedelje bila bivša. Tako je. Sada je sadašnja. Da. Znači, na ljubavnom planu je sve okej? Okay? Da, sve okej okay na ljubavnom planu. Pa, što tiče te ljubavi, ono, meni je uvijek nešto kao, brate, znaš, ono, bavim se muzikom, da li će neko, da li će ta devojka da me razume totalno, onda razmišljam, pa dobro, ne mora do kraja da me razume, ajde da nađemo neki kompromis, i onda sam ja tu neodlučan, inače sam neodlučan u svemu, a kamoli u ljubavi, i onda, eto, ispao sam budala, ono, kao raskinuo sam za dve nedelje pa se pomirili, znaš. Neki prosto misle da si ti toliko miran, povučen, emotivan, da. A u stvari, ti si potpuno drugačija osoba. Da. Vrlo energična i vrlo... Ja ne mogu sebe da definišem, kako kad. Znaš, ja sam mogao ovdje da dođem i da budem u fazonu, znaš kao, da i da, znaš, ili ja mogu da budem u fazonu, ono, da sad popre novi stoj, kao, aha, zavisi kako me odradi energija, zavisi kako kad, ali imam i taj deo, ono, malo luđi, i onda, to mi je teško i za muziku, ne znam više koje pesme sebi da pravim, da li da imam u tom balada fazonu, da me vozi balada, da ću da plačem uz pesmu ili da idem da pravim show, i onda tu imam taj neki, znaš, ono, na primjer, evo, kad si rekao TikTok snimci, TikTok klipovi, oni su mi svi, ono, baš, ono, glupi i ludi, ali eto, ljudi vole taj cringe, što kaže Nući, i ono, imaju pregleda, imaju, ljudi to gledaju. Da li ćeš izbacivati više svojih pesama? Da li ćeš više raditi za druge ljude? I da li ćeš da se predstavljaš na neki taj možda malo drugačiji način, odnosno više da pokazuješ i prikazuješ sebe publici? Jer to je ono što sam čula prošli da, put kada da, si bio. Da, hoću. Sigurno ću više sebe prikazivati publici. A da li misliš da ćeš, izvini, da li misliš da ćeš zbog toga izgubiti staru publiku? Ne mislim. Dobro. Ne mislim. Mislim, generalno mene ljudi gotive, ne znam zašto, ono, ljudi me stvarno gotive i mislim da će razumeti. To sam jednostavno ja, mislim da ih izgubim, baš me briga jer ono, nisi prihvatio mene, ono, znaš. To ću njesu publiku koja će mene da prihvati. Tako da gledat ću da se što više predstavim publici, ono, ko sam zapravo ja i da radim na svojim pesmama, a veliki deo posla će biti oko generacije Z. I emisija i uskoro nove majice generacije Z koje treba da izađu i to mora lepo da se izreklamira i kažem ti, opet radimo i neke emisije i neke baš velike projekte i eto, neke nove stvari se dešavaju. Reci mi za kraj, ko najviše problema stvara u generaciji Z? Ko najviše problema stvara u generaciji Z? Pa generalno nema toliko problema, iskreno nema, pa možda šta znam, eto, bio je problem to malo Fojaži Bresovica, to opet njihov lični, znaš. To nije uticalo na vas?
Pa nije uticalo toliko na nas, mislim, viš, desilo se to s njima, bum, Nući je odmah proguro se i Nući sad broj jedan, razumeš? Sutra, da, pa ja mislim da sutra kad bi, ne znam, ono, svi otišli, odvojili su od generacije Z, da imat ćemo artiste koji su opet broj jedan. Mm-hmm. Ja sam u tom fazonu, znaš. Jer jednostavno to je to, prati nas neka luda sreća, mm-hmm. Mene, Relju ili Vaju. Baš nas luda sreća prati. Strava. Strava, baš hvala, mi drago. Pa i da, i meni je ono baš puno. Hvala ti puno što si bio moj gost. Nadam se da ćeš ponovo doći u IDJ Hot, da ćemo pričati o nekim novim projektima, nekim novim zanimljivim stvarima i da ćeš nam sljedeći put isto otkriti ovako zanimljive priče. Hoću, naravno, otkriću vam prezanimljive priče, prvo vama, pa onda tek ostalima. Hvala. Tako da, IDJ, naša braća. Hvala puno. Mi idemo dalje, sljedeći prilog gledamo, u pitanju je Gina Džinović. To je ćerka Harisa Džinovića koja je već bila naša gošća. Ovog puta smo vrlo zanimljivu igricu igrali sa njom, a u narednim minutima vidjet ćete o čemu se radi. News. Influencerka i ćerka Harisa i Meline Džinović, Džina je nakon svog prvog gostovanja na IDJ TV-u privukla pažnju svih medija. Nakon odlične gledanosti emisije Kviz na našoj televiziji, mnoge medijske kuće su želele da dođu do ove mlade devojke, koja je ipak odlučila da izabere da se ne pojavljuje svuda. Pravo da vam kažem, nisam baš svugde išla. Moja majka je odlučila da kao malo da se povučem, da napravim nekako neki plan, pa tek onda da se, kako vam mislim, da se ne potrošim, da ne budem, ipak sam onda kažemo nova ličnost i zanimljiva, jel? Kako sebe uzdiš. I to, ali kako da vam objasnim, posle ako budem imala neki plan, neće mi tako lepo proći ako sad onako izlazim svugde i to. Tako da malo smo se povukli, evo došla sam kod vas. Otkrila nam je kako joj je dosadašnje iskustvo sa medijima. I lepo i ne baš, zato što lupam sada sam svesna da sve što okačim uvijek će tražiti neku manu. Da li to bilo, evo ja sam juče stavila, bila sliku na Instagram gde sam bila ono, napravila sam kao Kylie Jenner fazon, gde sam stavila maramu kao topić, zavezala sam je i nije prošlo 10 minuta nakon što sam ja objavila tu sliku gde sam izašla u nekim novinama kako sam u provokativnom izdanju i kako sam svoje grudi prokrila samo maramom. Sa njom smo odlučili da igramo igru asocijacije. Naime, naša ekipa je spremila papiriće sa imenima poznatih ličnosti, a s obzirom da neke od njih Gina ne zna, jer do sada nije pratila domaću scenu, obećavamo vam vrlo zanimljiv prilog. Joj, kako ću se izblamirati sada, dobit ću, znate koliko hit komentara, ovo je naravno. Ali dobro, ju. Teodora Džihverović. Njen spot sa nekim loptama, pevačica, onako, igra. Ne znam stvarno. Jel znaš možda neku pesmu, na primjer, da ti je ostala ovdje? Znala bi sada mi kažete, kao rekla bi to Teodora Džihverović peva, ali ovako sada kažem... Christian Grey, na primjer? Uf, ne. Dobro. Voyage. A ti mi pleš. Jako kulturan dečko, moram da priznam. Jel si ga upoznala? Moj dečko se s njim druži, ono, i pre nego što je postao pevač i to, tako da ga znam iz priča, a ovako podelila sam možda 2-3 storija, ono, pa smo promijenili bukvalno 2-3 reči, ali ništa, sada smo se mi dopisivali o taman posla, da ja da se dopisujem sa nekim muškarcem, bože sačuvaj, ša, reći ću pevač, ili jeste? Reper, da. Reper. Koliko si upućena možda u reality? Evo, on je sada vrlo aktuelan, s obzirom da se nalazi u jednom od realitija i to mi je mnogo njegova mi je ljubavna priča je onako u centru pažnje. Jao, je to ono sa, joj, ne smem da kažem s kojom devojkom. Reci slobodno. ne smem. Je li to ima nešto veze sa zadrugom? Mhm. Jao, neću. Neka. Gastos. Nikad čuo, ja se izvinjam. Reper opet, verovatno, nek, pa da. Pa mislim, svaki treći je reper. Ništa protiv, ali kao... Ko je sljedeći? Rasta. Ja sam za Rastu čula kad sam imala 12 godina i ja sam se zaljubila. Ali ne znam šta je mene privuklo. Ja se sjećam da mi smo... Ja sam imala 12 godina, jel? To sam već rekla. Mi smo išli na putu ka Kanu, ja mislim, u Francusku, ovaj, autom. I ja kako sam ona bila bolesna za njim. Ja sam terala mamu na tom putu, ali to je put da kažem, ajde, 7-8 sati, verovatno. Mi smo 6 sati slušali Rastine pesme na replay. Znači,
bomba. Jana Nikolić, sva ta scena, obožavam. Kije Kockar. Jao, to je, znam da ima neka devojka na Instagramu, pratila sam je, Kockar, mm-hmm. Bruneta, prezgodna. Ali prezgodna, evo, asocijacija prezgodna. Mm-hmm. Ali ne znam da, jel Kija jest? Mm-hmm. Da. S obzirom da je ona bila pre par godina vrlo popularna, upravo zbog učešća u realitiju, da li ti je možda to poznato, taj trugao Kija? Ja nisam, pravo vam kažem, ja nisam pratila, ja, tata, ja nisam pratila ovaj, nikako je stradao do prije, da kažemo, 3-4 mjeseca, sada moram, jel? Mm-hmm. I onda imam za domaći zadatak od svoje menadžerke, kao malo da se potrudim, da gledam ko što... Ništa, evo, dali smo ti dobar domaći zadatak. Tata. Koja ti je prva asocijacija? Sobu. Očisti sobu. Brko i šešir. Ne znam, Brko, e. Okay. Mama njega zove Brko. Andrej Đurić, ljubav mog života, čovjek mog života, moja sreća, moje sve. Baka Prase, rekao da imam silikone. Tako da, gotivan lik, najvjerovatnije, ne znam ga i to samo znam da me uvredio. Ali dobro, mnogo ljudi me sada vređa da sam radila nešto na sebi, to me, ali stvarno me to mnogo nervira. Jer, evo što nisam osoba koja bi ikad radila neke velike promjene na sebi, nemam ništa protiv toga. Ja sam uvek za da neko popravi nešto na sebi što mu se ne sviđa, ali baš da svaka devojka koja, da kažemo, ima veća usta ili ne kažem ja da ima veća usta, nego lupam ima lijep onaj jawline ili je prezgodna, ima onako veću zadnjicu ili veće grudi, ljudi odmah kažu, a ona je izoperisana. Isto kao što meni pišu, kao, a ti si radila grudi ili ne znam ja šta. Nisam, ljudi, nisam. Barbie Afrika, ja nemam stvarno ništa protiv devojke. Ona je preslatka i sve to stoji. Ali nekako... nije moj tip. Ajde, samo ću to da kažem. A zbog čega? Zato što čas je nekako kontent njen za decu, za njenu publiku, za decu 12-13 godina. Čas pokušava da to bude, da kažemo, za 18-godišnjaki, ako shvate to u kom smislu. I to nekako smatram da ne možeš da povučeš tu neku mlađu scenu za sobom i da radiš neke stvari koje, mislim, ne kažem ja da radi ona stvari koje nisu prikladne, ali neki pokreti i to, ako već radiš sa takvom, sa decom tih godina, mislim da trebaju da postoje neke granice, da se odlučiš ili jedna strana ili druga. Ali dobro. I kako bi ocenila od 1 do 10 njen stil oblačenja? Pod hitno da nađe stilistu. Eto. Milica Todorović je održala druženje sa medijima povodom nove pesme Proći ćeš me ti. Zbog njenog burnog ljubavnog života koji je bio propraćen u javnosti, mi smo želeli da proverimo da li je ova pesma posvećena. News. Sa pevačicom Milicom Todorović družili smo se na promociji nove pesme Proći ćeš me ti, a na početku razgovora otkrila nam je i kako je zadovoljna reakcijama publike. Prezadovoljna. Za 3 dana imam oko 1,5 milijuna pregleda na YouTube-u i nekako mi nije to uvijek bilo merodavno. Najmerodavnije mi je što kažu ljudi i kolege. Puno kolega me je zvalo. Ja sam stvarno bila u šoku. Ja znam da je ova pesma prelepa. Ali nekad mi pevači kupimo pesme koje se nama sviđaju, a ne mora da znači da će se dopasti publici, jel? Tako da, presrećna. A evo i da li je postojala doza rizika kada je izbacivanje balade u pitanju. Kad sam vidjela da se krenulo sa radom i svi izbacuju brze pesme, a ja baladu, rekao, jel moguće ovo Milice Todorović? Međutim, pogledaj. Bože, hvala ti, mene Bog stvarno voli i gleda. Da izbacim baladu i da svi kažu bravo, svaka čast, wow. U ovo vreme kada svi znamo šta se sluša, to su razumeš. Nakon izlaska numera najviše se spekulisalo o tome kome je Milica posvetila pesmu, pa smo to želele da čujemo upravo od nje. Proći ćeš me ti, sebi govorim, za srce puno rana, treba dana, treba dana.
Treba dana za svašta nešto u životu što želimo da nas prođe. Nisu to samo ti emotivni odnosi, partnerski odnosi, već razne neke situacije životne. S obzirom na to da se pesma zove Proći ćeš me ti, zanimalo nas je da li su kod nje emocije prošle. Još uvek ne. Još uvek ne, ali polako to već sad hvata. Onako, uvatio je voz, znaš, uvatilo to nešto. Je voz i ide, a ja ga fino mašem s ovom pesmom. Proći ćeš me ti, da. Za kraj razgovora Milica nam je otkrila da priprema nove pesme, a jedna će izaći u sklopu projekta Južni vetar. Pa nam je otkrila i kako je sarađivati sa tom ekipom. E, pa predobro, režiser Miloš je toliko jedan cool lik, opušten lik, jedan kreativac. Bilo mi je sasvim prijatno i ugodno sa njim razgovarati na temu posla, na temu muzike. On mi je rekao da su oni oduševljeni pesmom i da svi po redakciji tamo pevuše pesmu, tako da se ja nadam da će i to dobro proći. A da li pored pesme možemo možda da te gledamo u filmu Južni vetar? Ja bih voljela. Ja bih voljela. Miloše, pozovi me. Ko je što šerovao, ripostovao i lajkovao, saznajemo u narednim minutima. News. Sarajo poželila se svojim fanovima na Instagramu kako neko u njeno ime komunicira sa fanovima na društvenim mrežama. Naime, Sara je podelila screenshot njenog navodnog profila na TikToku, koji broji preko 20.000 pratilaca i zamolila je fanove za pomoć, kako bi se taj profil što pre obrisao. News. Vest koja je mnoge obradovala i koja se šerovala ove nedelje na društvenim mrežama je da su tri pesme legendarnog kant-autora Đorđa Balaševića ušle u čitanke. Od ove godine u udžbeniku za osmi razred našla se njegova pesma Drvena pesma, dok su u nižim razredima svoje mesto našle pesme Demol i Devojka sa čardaš nogama. Ariana Grande rešila je da sa fanovima konačno podeli kako je izgledalo njeno venčanje, o kojem se priča već neko vreme. Ona se bez pompe venčala za izabranika Daltona Gomeza 15. maja 2021. godine. Ariana je na Instagram objavila fotografije na kojima je u venčanici i ljubi supruga. Ja se nadam da ste uživali u ovonedeljnom IDJ Hotu. Obavezno ostanite uz vašu omiljenu muzičku televiziju i vidimo se sledećeg petka od 20 časova. Ćao!